svi oni objekti koji su izgrađeni nakon 2015. godine nisu predmet ozakonjenja, obzirom da su doneti posle donošenja zakona o ozakonjenju. Podsjetit ćemo naše sugrađane da sve ono što je rađeno po ranim zakonima, oni predmeti koji su, kod kojih je započeta legalizacija, kako se tada zvala, znači svi ti predmeti su aktivni. Znači mi imamo negde oko 12.600 predmeta ukupno podnetih, što po zakonu o ozakonjenju, što po ranijim zakonima. Ova cifra jeste velika, ali moram da napomenem da tu negde 25-30% predmeta se spaja, obzirom da je u više navrata da su naši sugrađani podnosili i zahteve za legalizaciju i zahteve za upis objekata za upis objekata po posebnom zakonu. Tako da ta cifra je, kažem, znatno manja. Ono što mogu da kažem, mi smo do sada negde oko 15% posla završili, 15-16%, znači ozakonili. Recimo, evo, podaci za prva 4 meseca u ovoj godini, mi smo ozakonili 143 objekta ukupno za ovo 4 meseca. Zacrtali smo neku dinamiku, tako da to ide, kažem, tu nemamo nikakvih zastoja. I u skladu sa ovom situacijom ljudi se javljaju, donose dokumentaciju, gledamo da poštujemo sve mere, ali kažem, nijednog trenutka postupak ozakonjenja nije zaustavljen. Znači, sve ono što treba da se prilaže, ljudima se ili usmeno ili napismeno dostavlja. I podsjetit ću, znači, da konkretno za stambene objekte treba da se radi izveštaj o zatečenom stanju sa elaboratom geodetskih radova, znači sa geodetskim snimkom, treba da se priloži dokaz o pravu svojine i nakon toga, ako je sva dokumentacija ispravna, na kraju pre donošenja rešenja se uplaćuje taksa koja je za stambene objekte do 100 kvadrata 5000 dinara. Eto, to je ono što je najosnovnije. Kažem, za sve ostalo smo tu, naši sugrađani mogu da se obavestili telefonom ili lično da dođu, da vide ako neko je napravio, da tako kažem, pauzu pa nije doneo dokumentaciju, znači da se ovaj postupak nastavlja.